I dalje pratite Planoramu, evo poštovani gledalci, imali ste prilike da čujete kako je i vidite naravno kako je ministar rada, zapošljavanja, boračkih i socijalnih pitanja Zoran Đorđević prisustvovao predavanju udruženja koje okuplja mlade ljude sa visokim koeficijentom inteligencije. Radi se o Mensi Srbije i to ste imali prilike da vidite. I nadajmo se da će svi ti mladi i talentovani ljudi, možda ne baš svi, ali većina od njih, ostati u svojoj zemlji, da će postojati način da ih sredina iz koje su potekli motiviše da zaista ostanu ovde, rade i stvaraju nada sve nove ideje. Kada je reč o ovoj temi, kada je reč o mladim ljudima koji bi trebalo da ostanu u sredini iz koje potiču, mi smo danas u goste ovde kod nas pozvali pre svega Gabriela Rankovića, starešinu odreda izviđača 10. oktobar i njegovog prijatelja, saradnika i kolegu Dušana Nikolića, vođu tima za međunarodnu saradnju, jer je nedavno ovde kod nas u Velikoj Plani održan zaista jedan zanimljiv seminar sa temom Ne odlazi za suci rukave. Dakle, ovo je tim ljudi, deo tima ljudi koji su organizovali jednu međunarodnu, da tako kažemo, saradnju sa kolegama i izviđačima iz drugih država, koji kao i mi ovde u Srbiji imaju problem kako da zadrže mlade ljude u sredini iz koje potiču. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i dobro snašli. E sad, ja sam rekla seminar, međutim to je bilo malo zamišljeno u nekom drugom obliku, ali gledaoci pretpostavljaju o čemu se radi, pa nam vi evo recite tačno o čemu je bilo reči proteklih dana. Ja znam da je to trajalo negde do 1. novembra, ako se ne varam, ovde u Velikoj Plani, da je počelo negde koncem oktobra i da ste za tih nekoliko dana sa vašim kolegama iz drugih država, bilo je 5-6 ako se ne varam, zaista vredno i aktivno radili na implementaciji novih ideja koje bi možda trebalo da mlade ljude motivišu da ostanu u svojim sredinama. Pa, Gabriele, kako je to izgledalo na ovom seminaru? Da li ste zadovoljni odzivom kolega izviđača iz drugih država? Da li su oni zadovoljni bili prijemom u Velikoj Plani? Pa, izviđačka organizacija kao takva ne sarađuje samo sa izviđačkim organizacijama iz drugih država, već sarađuje sa svim organizacijama civilnog društva. Eto, mi spadamo u taj omladinski sektor, zato što se pre svega bavimo decu i mladima, ali takođe mi pratimo sve savremene trendove vezane za teme i aktivnosti u okviru uopšte civilnog društva. Tako da, na ovom projektu zapravo nisu bile izviđačke organizacije, već su bile civilne organizacije iz drugih država. Ovo je već treći po redu projekat međunarodni koji realizujemo u okviru programa Erasmus Plusa koji su finansira Evropska unija, i ovaj put, ovo je praktično bio nastavak jednog od prethodnih trenutnih kurseva. Već smo ušli u odličan, da kažem, ritam sa partnerima, ostvarili smo jako dobru saradnju, proširili smo broj partnera, svi imamo eto neke te zajedničke probleme kojih možda do sada nismo ni bili svesni, i u stvari to samo, ti razgovori na marginama samog treninga su takođe jako značajni, zato što tu u stvari mnogo učimo jedni od drugih. Oni su oduševljeni, mi smo oduševljeni, sve je prošlo baš onako kako smo planirali, znači počevo od samog tima koji je izneo sve ovo, od volontera koji su se maksimalno angažovali da sve to ispadne baš onako kako smo zamislili, i naravno lokalne zajednice koja nam je pružila podršku. Dušane, dobroveče i vama, vi ste vođa tima za međunarodnu saradnju u izviđačkom odredu 10. oktobar. Eto, izviđači ne izviđaju samo lepe prirodne predele, već izviđaju i potrebe našeg društva, je li tako? Tako je, dobroveče, da, tako je, tako je. Recite nam pretpostavljam da ste zaista ozbiljno radili na ovom projektu i da ste negde prepoznali ovaj problem kao svakidašnji. Pa, da, zapravo to je nastavak, kao što je Gabriel rekao, nastavak prošlogodišnjeg projekta koji se inicijalno bavio odlivom mozgova i tim problemom u kojim se naša zemlja suočava, dok je prošle godine bio fokus, da tako kažem, donošenje, podizanje svesti o temi, o samoj temi, o problemu. Ove godine smo napravili korak napred i nekako glavni cilj je bio obučiti mlade ljude kako raznim trikovima kampanje, marketinga, lobiranja, ubeđivanja mogu da utiču na svoje vršnjake u svojim lokalnim zajednicama, da, kao što kaže naziv projekta,
do not leave, roll up your sleeve, u nekom prenešenom značenju to znači ne odlazi nego zasuci rukave i ostani, bori se. Dobro, ali ja pretpostavljam da bi cilj ovog vašeg projekta bio ostvaren, da tu moraju da se animiraju izvesne kompanije, mislim, nije dovoljno da ljudi imaju želju. Ja pretpostavljam da mnogi imaju želju da ostanu, ali nemaju mogućnost, nemaju pravo na zaposlenje, to im je prosto u ovom trenutku najbitnije, to je prioritet da mlad čovek ako želi da ostane mora da radi, mora da ima sredinu koja će mu to ponuditi. Da, ja se slažem potpuno sa vama, zato smo i mi, naš cilj je bio jako sužen. Nismo, mislim, svesni smo toga da rešavanje problema odliva mozgova treba uključiti pola državnog aparata. Da. Ali ono što mi kao omladinski radnici možemo da uradimo je da radimo sa drugim omladinskim radnicima, sa mladima iz raznih država, kako bi oni mogli nešto da pokrenu. Mislim da je rano pričati o tome, ali mi već planiramo neke naredne korake. E, upravo sam to htjela da vas pitam, koji su sada vaši budući koraci? Pa, ne znam da li smemo da pričamo o tome, ali... Možda samo kratko da je. Da, ukratko, planiramo neke veće projekte gde ćemo uključiti ne samo našu organizaciju i partnere iz raznih zemalja, već napraviti neku veću mrežu nevladinih organizacija koja bi, jel, ozbiljno počela se bavi ovom temom, jer kroz ova dva trening kursa prošle i ove godine shvatili smo da mi kao pojedinci ne možemo da imamo neki uticaj ni na državu, ni na mlade, ni na bilo koga, kogod je naša ciljna grupa, ali kad se udruži, ne znam, 20-30 organizacija, pa počne da radi na toj temi, to je već nešto. Da. Mislim da je ključno da se napravi, da kažem, međusektorska saradnja, znači da ne budu uključeni samo mladi iz civilnog sektora, nego i privatni sektor i državni sektor. Da. Znači sva tri sektora moraju da budu uključeni u rešavanje tog problema, odnosno prvo da ga sagledamo onako kako treba, a onda da pronađemo adekvatne alate i korake kako da taj problem i reši. Da. Sljedeće što želim da vas pitam, to je da li ste zadovoljni idejama koje su mogle da se čuju na tim radnim sastancima, na tim treninzima sa kolegama iz inostranstva, neke možda nove implementacije, da li je moguće primeniti, pa, kakvi su, s obzirom, da li je moguće ono što može da se primeni u Srbiji, da to isto može da se primeni u Slovačkoj, na primjer? Da, mislim, iznenadili biste se sa kakvim problemima se suočavaju mladi iz Slovačke, iz Italije, iz Grčke. Sve su to slični, jako slični problemi i svi imaju veliki problem s tim. Imali smo Hrvatsku kao partnera i Hrvatska je jedan primjer koji je prosto neverovatan kada pričamo o odlivu mozgova. Oni od kad su ušli u Evropsku uniju izgubili su preko 200.000 mladih ljudi i to je nešto... Uglavnom visokoškolovanih. Da, i kao što sam rekao u nekom od prethodnih razgovora, jako je bitno da se o tome počne, da se razgovara pre nego što Srbija, jel, ako uđe u Evropsku uniju, jer će to otvaranje granica značiti automatski gubljenje mladih ljudi. Da li je negde rezime da ljudi odlaze trbuhom za kruhom isključivo ili možda nedostaje ta neka doza patriotizma? Da li je bilo i o tome reči? Pa, iskreno, patriotizmu nismo razgovarali jer je prvo potrebno je dobro definisati šta znači patriotizam. Ta reč se jako zlupno... Dobro, ostati u svojoj sredini, voleti svoje korene, da, biti da, ovi... Ali, nažalost, nemaju svi istu predstavu o tome. I kao što sam hteo da kažem, ta reč patriotizam se jako zloupotrebljavala ranijih godina. I, ali da, mislim, ako govorimo o onom pravom patriotizmu o kome sad razgovaramo, da, mislim da. Da, govorimo onda o konvencionalnom tradicionalizmu. Tradicionalizmu, da. Da, onda da ne bude da sada i mi hoćemo nešto ne, da zloupotrebimo tamo poslu, to nam nije cilj, prosto cilj nam je da nam onako podrobnije objasnite kako je zaista ovaj projekat na kraju realizovan i da li su svi ciljevi ostvareni. Pa mislim da jesu, svi ciljevi su ostvareni, zato što je bio fokus obučiti mlade ljude kako da utiču na nešto. I mislim da je to baš pogođeno, što mi kažemo, u centar. A naravno, dobili smo podršku i opštine Velika Plana, što je i nama bio cilj. A jedan od ciljeva i ovog projekta, ali svega što radimo u okviru Erasmus Plus programa, je
uključivanje lokalne zajednice i lokalnih vlasti u, mislim, samo prepoznavanje nas kao, kao neko ko, ko brine o mladima i ko, ko stvarno radi na, na potreba mladih. Da. A, sad kad ste to spomenuli, moram da se obratim Gabrielu. Sada je kolega vaš rekao da brinete o mladima i to negde zaista jeste tako. Koliko mladih ljudi odred izviđača 10. oktobar broji u ovom trenutku? Pa mi već godinama brojimo oko 40 članova. Ovaj, taj broj, mislim, ima tendenciju rasta, ali mi zapravo ne možemo da uključimo mnogo veći broj dece i mladih, zato što nemamo dovoljno ljudi koji bi se bavili njima. Znači, nije to samo njih da, da okupite, vi zapravo treba da brinete o njima, odnosno da im pružite ono što je njima potrebno, ovaj, a to iziskuje zaista puno, puno vremena. Članovi odreda su u raznim starostnim kategorijama, znači počevši od poletaraca, to je ovaj 7-8 godina, to su uglavnom recimo deca ovih odraslih članova, onda imamo mlađe izviđače, imamo starije izviđače, imamo rovere koji su, da kažem, nosioci samog odreda i to su članovi uzrasta od 18 do 30 godina, recimo 60, odnosno 70% same uprave čine mladi ljudi, između ostalih i Dušan. Ovaj, stvarno svako obavlja svoju ulogu maksimalno korektno i maksimalno posvećeno, zato što smo svi pre svega volonteri, a to, kao što sam rekao, iziskuje izuzetno puno vremena, tako da nemamo mi tu neki preveliki prostor da se krećemo u tome, nego koliko nam vreme slobodno dozvoli, mi eto toliko i pružamo deci, mladima i uopšte zajednici. Dušane, da li je, kako su realizovana zapravo predavanja na ovim treninzima, na kom jeziku, pošto je bio ovo bio zaista jedan projekat međunarodnog karaktera, znamo gosti iz Slovačke, Italije, Hrvatske, dobro hrvatski, ovaj nije problem da nas razumeju Hrvati. Kako ste to realizovali? Pa prevodioci su bili prisutni ili? Ne, radni jezik je bio engleski. To je možda bio jedan od uslova? Pa da, mislim. Mm-hmm. Na žalost ili na sreću, kada radimo sa inostranim partnerima, dakle, potrebno je znanje engleskog. Sad, mi kao predstavnici naše organizacije smo negde bili u obavezi da naučimo taj jezik, da bismo mogli da odradimo sve kako treba. Nije bilo prevodioca, nažalost još uvek nemamo tu slobodu i, kako kažem, te finansijske sposobnosti da angažujemo simultane prevodioce. Ali, da, to može biti jedna od ideja za budućnost. Da. Da svima olakšamo, jer, da se nadovežem, makoliko mi dobro govorili engleski, to nije naš maternji jezik. Da. I lako može da dođe do nekih nesuglasica. Da, ali zaista ima nekih kompetentnih ljudi koji baš ne govore toliko dobro i ne razumiju baš sve. Naravno, to koji je. Koji su tu gosti, mislim, ono, došli su da budu učesnici. Naravno, međutim, iz svake zemlje je bilo po 3 učesnika. Jedni drugima su pomagali, nije, mislim, verovatno je bio problem prvog dana dok se ne uđe u ritam, ali nakon toga. Ovo jesu malo ozbiljnije teme i koje se obrađuju, tako da je znanje engleskog malo više potrebno, znači neki malo viši stepen. Postoje takođe i omladinske razmene gde uključujemo mlade koji su manjeg iskustva i koji eto, možda i manje znaju engleski i njima je mnogo lakše da se uključe zato što su to neke aktivnosti koje podrazumevaju rad u malim grupama, tako da oni međusobno mogu da prevode, mogu da komuniciraju, a eto ovo je malo na višem nivou, pa zbog toga je i radni jezik engleski. Ako se samo na kratko osvrnem na minulu godinu, moram da priznam da vam zaista ovi međunarodni projekti idu od ruke. I prošle godine, evo i sada. Šta je ono što možda planirate za narednu godinu? Za narednu godinu, što se Erasmus Plus programa tiče, koja naravno se finansira... Jer znamo da se sve to negde početkom godine rešava, već bi sad bilo potrebno imati ideje. Pa, zapravo nije. Malo je drugačije koncipirano. Koncipirano postoje 3 konkursna roka. Februar, april i oktobar, i onda vi pišete projekte i to se odobrava ili se ne odobrava, kako god, ali naši planovi za sledeću godinu su organizovanje nekog projekta izviđačke, Da bude izviđačkog karaktera, karaktera i da uključuje isključivo izviđačke organizacije iz Evrope. Da. Sad kad govorimo o izviđačkom karakteru, Gabriele, moram da vas pitam kakvi su vaši planovi za neki naredni period?
Pa eto, odred, iako nemamo baš nešto previše vremena, mi nikada ne posustajemo. Imamo raznorazne aktivnosti tokom čitave godine, znači osim tih redovnih nedeljnih sastanaka koji se održavaju u Domu omladine ili u prirodi kad god nam se ukaže mogućnost. Mi takođe realizujemo i nekoliko programskih aktivnosti. Ono što nas očekuje u narednom periodu, odnosno recimo 21. 22. decembra, još uvek ne mogu sa sigurnošću da kažem, to je izviđački umetnički festival, omladinski festival koji već četvrtu godinu za redom realizuje naš odred, na kome imamo recimo po 100-150 učesnika i još toliko gledalaca, znači onako baš je posvećen i dolaze nam izviđačke organizacije iz drugih krajeva Srbije. Do sada nije bio međunarodnog karaktera, što naravno ne znači da neće biti u nekom narednom periodu. Ovogodišnji Izum Fest će biti posvećen, da kažem, patriotizmu, baš onoj temi o kojoj smo malo pre razgovarali, i nosiće naziv Oj Srbijo. Tako da će na njemu mladi iz, kako iz Velike Plane, tako i iz drugih odreda ili uopšte organizacija imati mogućnosti da se takmiče u likovnom izražavanju, u muzičkom, scenskom izražavanju i tako dalje. Neće biti stručnog žirija, nego se pobednik odlučuje isključivo glasovima publike, što onako bude lepo. Mislim, nije to nešto previše formalno, jednostavno mi to organizujemo da se ljudi okupe, da se lepo druže, da se upoznaju, da nauče nešto novo i da provedu malo vremena sa izviđačima. Da, moram sada da uputim Dušanu još jedno pitanje. Dušane, da li su svi ovi gosti iz inostranstva imali prilike eto, da malo upoznaju ove naše divne predele ovde? Za nama je sada ovo već, možemo reći, slobodno miholjsko leto. Bilo je lepog vremena dok su oni bili tu. Da li ste iskoristili da ih malo odvedete u neku prirodu, da im pokažete šta mi tu ovde u Velikoj Plani i u okolini imamo? Nažalost, ove godine nismo to uspeli zato što je tema bila jako kompleksna i zahtevala intenzivan rad na temi, tako da nismo uspeli da ih odvedemo na neku kao ekskurziju. To smo radili prošle godine, vodili smo ih do manastira Pokajnica, do Koporina, do Radovanskog luga, Etno sela, tako da. Ali ove godine nismo uspeli, što zbog obaveza koje smo imali, i malo su i oni bili umorni zbog samog intenziteta treninga. Da li su bili zadovoljni na kraju, kakve su, da tako kažemo, njihove impresije kad su odlazili? Pa jesu, to se može videti i po raznim evaluacijama koje smo sprovodili, zato što smo se mi uglavnom fokusirali na konkretne stvari, na neke trikove, savete, za javni nastup, za pravljanje promotivnog materijala, za načine ubeđivanja, tako da su dobili dosta praktičnih znanja i veština koje realno mogu da koriste. Dakle, naišli su na dobar prijem, ali tako? Jesu. Sve je bilo onako Tako, da. organizovano kao što To je... kako im je bilo, mislim, to Da. jeste malo, Ali dobro, to se vidi po utiscima na da, oglasu, recimo da. društvene mreže su jako dobar pokazatelj. Kada oni Da. recimo fotografišu, dele fotografije, kada se taguju i tako dalje, to pokazuje da je njima zaista lepo i da se prijatno osjećaju u tom okruženju. Mi smo se naravno pre svega trudili da im pružimo prijatno i bezbedno okruženje, znači oni su imali sve što je bilo potrebno, obezbedili smo im sve uslove, imali su dovoljno vremena da se druže i za te neformalne razgovore, ali kada se radilo, radilo se zaista ozbiljno i što kaže Dušan, stvarno smo pokušali na sve moguće načine da im pružimo što više alata, što više tih trikova kako da oni budu uspešni u okviru svojih organizacijama u sprovođenju pre svega ove teme, znači kako nju da pokrenu u svojim lokalnim zajednicama, ali tako i što se tiče ostalih tema kojima se bave. Kad spominjete lokalnu zajednicu, ja znam da su oni imali prilike da upoznaju našu lokalnu, predstavnike naše lokalne samouprave, da su bili na prijemu kod predsednika opštine, ali tako? Je li tu možda i tu već na tom sastanku došlo do nekog zaključka ili bilo tu nekih komentara? Pa, mi smo u Mislim, okviru, vezanih za projekat, da, naravno. u okviru samog projekta mi smo jednostavno došli do zaključka da bi mogli da iskoristimo tu priliku kada već idemo u posetu kod predsednika opštine kao predstavnika lokalnih vlasti, da zapravo oni njemu postave neka direktna pitanja. E sada ne bi to Da. petljali sa prevodiocima, oni su ta pitanja napisali, izabrali su najbolje pitanje i onda je to Dušan preneo predsedniku i tako da su oni imali prilike iz prve ruke da jednostavno saznaju neke detalje o tome šta lokalna vlast pruža mladima kako bi mladi imali mogućnost da ostanu u Srbiji, počevši od zapošljavanja i samozapošljavanja koje sufinansira lokalna vlast,
pa uopšte ovako stipendije za školovanje i sve ostalo. Otvaranje novih radnih mesta. Dušane, da li ćete vi ostati u Velikoj Plani u Srbiji? Vi ste mlad, kompetentan čovek. Naravno, naravno. Gde ostajete? Kojim ćete se poslovima baviti? Pa ja bih... Gde vidite vašu budućnost? To je jako teško pitanje, najteže do sad, verovatno. Da, ostaću u Velikoj Plani, mislim, dok sam studirao, dugo sam živio u Beogradu. Ne prija mi taj život. Tempo, gde god da krenem, treba mi sat vremena. Ne umem ja tako da živim. S druge strane, ovde sam među svojima. Produktivniji sam, radim ono što volim. I to su neki moji planovi za bližu budućnost. Znači, sa izviđačima u nove pobjede. Gabriele, što imamo još da dodamo, a vezano je za odred izviđača 10. oktobar? Pa, eto, možemo da najavimo da ćemo sledeće godine imati stvarno, počevši od januara, punu godinu raznoraznih aktivnosti. Za sledeću godinu mogu da najavim i još jednu omladinsku razmenu međunarodnu, koja će, još uvek nismo odredili tačan datum. Čekamo, a dobro, doći ćete nam do tada da to može, to će biti negde početkom godine. U toku godine ćemo imati neke letnje aktivnosti, izviđačke kampove. Na jesen opet učešće na akcijama drugih odreda, tako da bit će poprilično živo i mislim da ćemo se vidjeti u neko skorije vreme. Imate još ovakvih članova? imam, pa većina naših članova su ovakvih. Ovde je vama lako i da dođete do novih ideja i da iste realizujete i da zaista budete uspešni kao što sada i jeste. Hvala vam na ovom razgovoru, dođite nam ponovo, evo čuli smo, ima puno aktivnosti, dosta toga je pred vama i ja vas molim da onako blagovremeno nas obavestite u istima. Hvala vam.